šta ima lepše od toga nego da damo najbolje od sebe svoj porodici? Tako je. Gde mi punjač? Šta će ti punjač kad ideš decom u park? Ko je usvojio taj plan, molim te? Da, pa ja sam inače mislio da napravim jednu večernju školu za muževe o roditeljstvu. Ozmin. A ja sam jednom u životu pokušao da budem fin. Izdržao sam jedan dan. Lako je, Raletu. Alo? Rizer. Večeras u 20 na prvom.